Pre svega, podsjetit ću vas da je naša aktuelna vlast ignorisala epidemiju novog virusa koja je već bila prisutna u čitavoj Evropi, iako su imali informacije o prvim novozaraženim u Srbiji, ipak im je bilo važnije da raspišu izbore i da skupljaju stotine hiljada potpisa kako za svoje izborne liste vlasti, tako i za svoje izborne liste lažne omiljene opozicije. Dakle, u prvom trenutku je virus bio smešan, oni su govorili da neće biti odloženi izbori i sve je dakle stavljeno u drugi plan, pa čak su rizikovali zdravlje stanovništva da bi mogli da započnu izborni proces. Prvo pitanje koje naravno treba postaviti najpre ovde u Domu Narodne skupštine Republike Srbije jeste kako pre više od mesec dana Narodna skupština nije mogla da zaseda i nije mogla da odlučuje o uvođenju vanrednog stanja, a tada je na snazi bila zabrana okupljanja na jednom mestu za više od 100 ljudi. A moći će uskoro iduće nedelje, dok je na snazi zabrana okupljanja za više od 2 ljudi na jednom mestu. Gde je tu logika? Kako ministar financija Siniša Mali može da izjavi da će Vlada Republike Srbije danas da donese rebalans budžeta po kome će isplaćivati predizborni poklon od 100 evra za svakog građanina Srbije, i to ne za svako, kao što smo čuli od sinoć, nego samo za one koji se jave na određeni broj telefona i time upišu kao sigurni birači Srpske napredne stranke. Rebalans budžeta, to je osnova demokratije, može da donese samo Narodna skupština, nikada vlada. Vlada može samo da predloži Narodnoj skupštini rebalans budžeta. Dakle, oni su se potpuno izgubili.